Dobar dan, ja sam Dejan Stanković, a vi se nalazite na kanalu Herstime Stanković, dakle kanal koji se bavi problemom patološkog kockanja. Sada ovako, imam za vas pitanje prvo jedno. Koliko dugo se problem nalazi u vašoj porodici? Ok, samo pitanje broj 2. Zašto toliko dugo? Ukoliko nemate odgovor, evo ja ću vam dati odgovor. Zbog toga, prvenstveno, zato što niste dosledni onome što kažete. Znači, vi kažete, ok, više ti ne vraćamo dug, u redu je. I onda vas on ubedi, vi, ajde, nema veze. I onda kažete, ok, ali moraš da je, i onda ok, ne moraš. Onda, i stalno, znači, pomerate ono što govorite. Znači, stalno menjate pravila igre, stalno menjate neke uslove i stalno bivate sve elastičniji i elastičniji. U takvoj postavci stvari, osoba koja je u problemu sa kockanjem će vas uvek, pod navodnicima, pobediti, odnosno uvek će taj tas na vagi preći na stranu osobe koja je u problemu. I dobit će vremena, i dobit će para, i vi ćete ponovo da verujete i polako ćete ući u jedan začarani krug iz koga zaista nećete znati kako da izađete. Roditelji sa kojima razgovaram, evo u prethodnih 5, 6, 7 dana, većina su u takvom začaranom krugu da mene ne čuju ništa. Sve što pokušavam da vam kažem, vi to ne čujete. Ja osjećam da vi to ne čujete. Zašto? Zato što ste i vi u svojim blokadama. Zato što opet mislite da će to na neki drugi način da se razreši. Neće. Ja vam ponudim konsultacije, vi kažete, pa da li, eto, ne možemo da ga ubedimo. Ok, hoćete video edukaciju za roditelje. Dakle, kako da ubedite, šta da radite, snimio sam 75 minuta. Vi kažete, pa ne znam, evo, vidjet ćemo, ako bude i dalje u problemu, uzet ćemo video edukaciju. I onda me zovete za mesec dana i kažete, sve ste bili u pravu, potpuni nam je haos i tako dalje. Ovo vam govorim iz jednog jedinog razloga. Na pragu smo decembra meseca. Zašto je to važno? Zato što je decembar mesec kada se najviše kocka. Zapamtite, da li ćete vi produkt tog kockanja, rezultat i haos moći da vidite u samom decembru ili će osoba moći od vas to da krije mesec dana, 2, 3, nebitno, ali se decembra pravi najveći problem. Tako da vodite računa kako se ponaša, vodite računa, do vas je, nije do osobe koja je u problemu, do osobe koja je bolesna. Do vas je dok ne budete u potpunoj blokadi. Ponavljam, ukoliko sebi dozvolite da i vi kao roditelji uđete u tu blokadu, a znate šta se dešava? Dešava se da otac, da bi zaštitio majku, on pokriva sinovljeve dugove i onda pravi jedan, nazovimo, ortakluk sa njim, a onda kada sin ispuca tu relaciju sa ocem, on lagano pređe na relaciju sa majkom, ali onda da otac ne zna. I vi ste potpuno upleteni u jednu mrežu u kojoj ne znate kako da se ponašate. Pa čak i kada roditelji nisu dovedeni u tu zabludu neku, onda je sestra, brat, supruga, onda se manipuliše. I ono što je što morate da prepoznate, to je da će osoba koja kocka pokušati na sve načine da vas zavadi, da bi mogla da upravlja, ponavljam, sa ocem jedna relacija, sa majkom druga, bratom, sestrom treća, supruga i tako dalje. I onda jednog dana kad vidite svi da ste bili u toj igri, onda vam je kasno, jer onda ste svi zablokirani, ali su zablokirane i vaše finansije i vaš zdravstveni moment i potpuna blokada čitave porodice. Vodite računa, ponavljam, ulazimo lagano u decembar, mesec kada se najviše kocka.